Neko mi je skoro pričao verziju šta se dešava kad umremo, kao ono, umrete, probudite se nakon 2 minuta i ponovo živite neki život tamo. Sad, pretpostavljamo da se sutra probudite živi. Ne, ali ozbiljno sam, u tome jeste problem. Svakog dana blizu 300.000 ljudi se ne probudi sutra. Znači, dakle, pod uslovom da se probudite živi sutra, proverite da li ste živi. Ako jeste, samo radite ono malo nešto, znači jednu stvar malu, za vaše dobro, ne za moje. Dajte sebi jedan veliki uspeh. Još uvek ste živi. Znajte, jednog dana nećete se probuditi. Dakle, sutra ujutru kad se probudite, proverite da li ste živi. Ako ste mrtvi, izvinjavam se. Ako ste živi, molim još jedan uspeh. Onda, pošto svakog dana 300.000 ljudi umre, od tog ukupnog broja na planeti ne, umre 3-4 hiljade ljudi okolo vas, neke, sutra ako sretete neke koje znate, a živi su, jedan veliki osmoh za njih. I bacite pogled ujutru na sat, ono, 7 ujutru, još ste živi, ajmo još jedan osmoh. Od sat pa nadalje, morate svaki put kad pogledate na sat, ako ste živi, da se nasmejete. Zato što imate najveći dar od svih darova, a to je da ste živi. 6 i 15.